Plesna škola Dream Team u Jagodini formirana je januara ove godine i uskoro će proslaviti godišnjicu postojanja. To je jedan od razloga organizovanja novogodišnjeg programa, a namera je da prerasta u tradiciju. Punimo neki godinu dana i lepo je na kraju godine jedan koncert da napravimo gde se vidi šta smo uradili poslednjih godinu dana i jedan poklon gradu i roditeljima i prijateljima da dođu i da gledaju i da uživaju neki sat i po vremenu. Ali ste zadovoljni onim što ste uradili od januara do sada? Pa evo, pogledajte iza mene. Ja mislim da smo uradili pravu stvar. Zadovoljni sam, naravno. Koliko imamo lišana? Pa tu ima oko 250 do 300 plesača večeras. I svi će učestvovati u programu? Svi, naravno. Da li su oni dobro uvežbali svoj program, svoju tačku? Jesu. Trudili su se pre svega. Znači, bitan je taj trud, ta volja, želja njihova da plešu. Ima tu dečice koja plešu neki mesec dana, ima neki koji plešu 10 godina, tako da bit će svega. Koje su ovo starosne generacije dečaka i devojčice? Od 5 godina, 4, 5, 6 godina, pa do, boga mi, 30 i kusur. Ima ih. Želje, ambicije i planovi plesne škole Dream Team u Jagodini za narednu 2018. godinu su, kako rekoše, da se radi pre svega na masovnosti, ali i da se ostvare još bolje rezultati nego u minulom periodu.